Iz Pariza stižu vesti koje bi mogle da razočaraju Đokovića kao i sve druge tenisere. Organizatori Roland Garrosa saopštili su da na turniru neće biti dozvoljeno iznajmljivanje privatnih kuća, što je bio slučaj sa US Openom. Mnogi teniseri su se pobunili kada se ova mogućnost pojavila pred otvoreno prvenstvo SAD-a, među njima je bio i Novak, pa su Amerikanci odlučili da ipak dozvole privatan smeštaj. Teniserima nije dozvoljeno da napuste hotele ukoliko ne idu na Roland Garros, Jean Bon stadion ili neki drugi trening. Centar u okviru Roland Garrosa stoji u zvaničnom mailu upućenom teniserima. Roland Garros počinje kvalifikacijama od 21. septembra, završava se 11. oktobra, a na tribinama stadiona biće dozvoljen ograničen broj gledalaca. Više alo.rs